Jedna osoba preminula od korone, juče u Srbiji, 1117 novozaraženih. 16 je u ovom trenutku na respiratorima, negde oko 250 na bolnicama. U bolnicama. Kako smo se potresli kad smo čuli za onog prvog čoveka da je umro od amonijaka u Pirotu? Pa kako više ne reagujemo na ove brojke koje se odnose na koronu? Niko ih više i ne čita. Ne znam da li ih iko osim studija B i drži na ekranu. A pandemija nije gotova. O tome će jutros da pričaju i o tome kako su preživele prethodne skoro tri godine ovo traje. U februaru će biti pune tri godine. Jutros govori direktorka COVID bolnice Batajnica, dr. Tatjana Adžić-Vukičević. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Pulmolog. Prvi na udaru. I njena pomoćnica, dr. Aleksandra Radovanović-Spurnić, koja je infektolog. Dobro jutro i vama, Aleksandra. Dobrodošli. Hvala. Dakle, vaše dve specijalnosti, specijalizacije su u stvari ukrštanje ovog virusa. Kad ste prvi put čuli za koronu, jeste verovali da može da dođe do ovoga? Da vi budete direktorka specijalne bolnice za lečenje samo tog virusa? Ne? Ne, znači to je, ovo je bio jedan veliki šok za nas, znači lepo ste rekli, u martu, 6. marta je, kako smo koleginice i ja, tri godine, znači u ovoj priči. Tokom prvih šest meseci te 2020. ove godine, ja sam radila u klinici za pulmologiju u mojoj matičnoj kući. Koleginica je radila u svojoj infektivnoj klinici, samo što će ona to da kaže, ona je imala tu nesreću da je obišla jedno 7-8 drugih bolnica gde je bila kao konsultant infektolog, odnosno glavni lekar. Ja sam, znači imali smo prvog pacijenta, znači to je jedan bio mlad dečko koji se vratio sa skijanja u Bugarskoj. I pazite, mi smo u jednoj sobi pretpostavili da on ima, znači, taj virus, izolovan je tamo i to je bio, znači, strah, oči su nam bile pune straha. To je mart 2020. Tako je, to je bio 6. mart. Ušli smo, nismo imali ni ove maske, ni ovo sve kako se to kasnije koristili, imali smo obične hiruške maske, obične platnene mantile i, znači, moja ekipa i ja sam mogu odelenja, smo ušli, ja sam rekao, ajde, idem kao načelnik odelenja, ja ću prva da priđem i da pričam s njim, da razgovaram, da ga poslušam. Bez maske, bez ičega? Ne, imala sam masku. A imali ste? I, tako je, to je bio moj prvi susret sa COVID-om. Šta ste pomislili? Pomislila sam da je to, pravo da vam kažem, jedan virus kao i svaki drugi. Evo, recimo, pre toga, jedno 2-3 meseca, novembra, decembra, meseca 2019. godine, ja se sećam da smo mi u klinici za pulmologiju, kad smo referisali dežurstva, među sobom svi pričali kako jako mnogo imamo nekih čudnih pneumonija kod mladih ljudi. Ja verujem da je to tad bio taj vuhanski soj virusa koji se manifestalo tako snažno u Kini i onda je počeli praktično ljudi da se testiraju i uzorkuju potom. I tako da vam kažem, od jednog pacijenta za dva dana došli smo do 6, a za 10 dana do celog odelenja, 28 bolesnika i onda za par dana do cele zgrade koja je bila ispunjena i tako smo radili do juna meseca što se tiče pulmologije. A infektivna? Pa infektivna je, da kažem, od prvog dana bila u COVID-u sa trijažom i sa smišljanjem bolesnika. E se sećate vašeg prvog pacijenta? Pa ne sećate tačno prvog, jer kod nas su primani svi sa respiratornim tegobama i oni su bivali u izolaciji dok se ne potvrdi COVID. Tako je prosto tada bila organizacija. Ono što je meni najupečatljivije, to je moje dežurstvo 18. marta 2020. godine, odnosno trenutak kada se naša intenzivna nega na infektivnoj klinici, da kažem, tada otvara. Do tada su bila tri bolesnika koji su imala COVID, koji su imali upale pluća, a tog dana smo otvorili pune kapacitete, jer smo imali jako mnogo oboleli koji su primljeni u jedinicu intenzivne nege. I vi niste imali, vaša generacija lekara i vaša, niste imali u stvari ni jednu masovnu epidemiju. Poslednja je bila variola vera. Kad smo se rodili. Da, kad smo se rodili. Jesu vam pričale starije kolegije, ste ih sretali, profesori na medicinskom fakultetu o tome? Je li vam to ličilo na to? Da. Ono što je, da kažem, interesantno, to je da sada jedini od svih naših profesora variolu je video jedino profesor Šašić, koji je u penziji, on je dobro, zdravo, ali mi svi ostali nikada nismo. Samo iz priče? Samo iz priče, iz literature, sa slika, eto. Jeste se uplašili da je to to? Kad ste shvatili? Pa da vam kažem. Šta nam se dešava da je to takva pošast?
kažete? Da vam kažem, evo, koleginica, znači infektolog, ja sam pulmolog i znači najviše sam se u životu bavila tuberkulozom, uključujući multirezistentnu tuberkulozu. Pravo da vam kažem, nisam se plašila, nekako smo, uvek smo bile u izazovu jedna i druga da radimo sa infektivnim bolestima. Znači, naše opredeljenje samo kad smo završili studiju je bilo to, da radimo s tim. I računala sam, ako se štitim dobro, sve tako imam, mislim, ja lično dobar imunitet za koji smatram da imam, da ne može ništa loše da mi se desi. I išli smo zaista, i ona i ja, išli smo zaista punim srcem, punim gasom, a da vam ne kažem onda kada mi je ponuđeno u novembru mesecu te iste godine da budem direktor COVID bolnice, onda možete da verujete koji je to bio izazov za mene i, kažem, ni u životu, ni trenutku nisam Je vam ponuđeno ili vam je naređeno? Mili ste da vi lekari funkcionišete kao vojska tu u stvari? Ne, ponuđeno. Ponuđeno, dakle bili ste pitani. Bila sam pitana da li bi želela i to sve, jer sam ja pre toga vodila prvu poluintenzivnu negu u Srbiji. Naša poluintenzivna nega je prema nekim analizama imala jako dobre rezultate, znači više stotina ljudi. Znači imali smo jako malo onih koji su smrtno završili i meni je to ponuđeno. Ja sam imala vreme da razmislim do kraja dana, ali sam se ja za 15 minuta odlučila. I za 15 minuta sam pristala da budem i nekajem se i da mi se opet ponuđeno isto bih uradila, jer ono kako ste vi malo čas rekli, moje malo je nekome mnogo i čak nekome i sve. I počinju, napravljena je bolnica, to smo pratili od početka, od temelja, od pretemelja, od ideje. I specifičnost Batajnice jeste da u nju dolaze lekari sa svih klinika Kliničkog centra Srbije. Sad to hoću da vas pitam. Kako su bila organizovana dežurstva? Kako umeđu vremenu izgleda porodični život vaš? Ja sam bila na vezi, recimo, sa Milicom Vješticom, ona je anestezijolog, ona je čerka našeg osnivača ovog programa, Đoki Vještice, fantastičan lekar, i njena mama mi je govorila i ona mi je sama govorila da dani prođu u tim dežurstima, tako u Batajnici. Kako je to izgledalo? Kako i sad izgleda u stvari? Prvi put kad sam došla u COVID bolnicu Batajnica, ja sam, znači, radim neftivne klinici, videla sam ceo klinički centar, bila sam u Dragiši Mišović u toku prvog talasa koronavirusa u Srbiji. Međutim, Batajnica, bolnica sa 900 kreveta, znači ogromna, sa jako dobrom tehničkom opremom, da svako mesto bolesničko ima svoj centralni kiseonik, gde postoje skener, gde imamo angiosalu, operacione sale i prosto Batajnica je svima nama bila nešto nedoživljeno. Svi lekari kliničkog centra su uglavnom radili u Batajnici i to je bilo jako dobro, jer su svi naši pacijenti, da kažem, bili izuzetno teški i zahtevali su multidisciplinarni pristup. Aha, što to znači? Pa to znači da u lečenju jednog pacijenta učestvuje više specijalista. Kojih? Pa sad sve zavisi, na primjer, ako imate pacijenta koji ima i šećernu bolest, naravno da je tu neophodno da bude endokrinolog. Ako imate pacijenta koji ima kardiovaskularno oboljenje, onda vam je neophodan i kardiolog. Zatim imali smo i pacijente kojima su trebale i bile indikovane hitne hiruške intervencije, tako da smo tu imali ekipu hirurga. I samo imate sve te kolege specijaliste. Piše jutros Politika o tome kako su medicinske sestre heroji u borbi protiv pandemije preko noći postale smetnje na ulici sa suludim zahtevima. Reč je o Mančesteru, o Velikoj Britaniji, o sestrama koje traže da budu pošteno plaćene. Da li smo na njih zaboravili? Nismo zaboravili. Na medicinske sestre? Tako je, naše medicinske sestre i medicinski tehničari su žila kucavica i okosnica ovog našeg rada. Koliko ste se oslanjali na njih? Pa, da vam kažem, ovako, oni su ključni likovi u svemu tome, jer to je kao i sad, što 90% ovih pacijenta koji se trenutno leže u bolnici Batajnica, oni praktično zahtevaju palijativnu terapiju, znači maksimalna nega, briga, higijena, čistoća, da su nahranjeni, okupani, sređeni, umiveni i tako dalje, a terapija, sve to što ide, je znači mnogo manje bitno. Znači, na konkursu za COVID bolnicu Batajnica zaposlene su 133 na ove medicinske sestre, a da je takva jagma bila za njima, znači jednostavno jednog nepokretnog, teškog pacijenta koji ide na hemodijalizu, koji je na respiratoru, koji recimo kao takav treba da se operiše, i sad možda verujete da oko jednog čoveka mora da se angažuje i 3-4 medicinske sestre. I oni su se, kao i anestezijolozi tokom ove pandemije,
suvim zlatom, znači tražili po čitavom Beogradu, znači i čak Klinički centar Srbije nije bio dovoljan da da medicinske sestre. Tu su znači maksimalno uskakali solidarno, svesredno, svi klinički bolnički centri unutar grada Beograda, svi zavodi, instituti, a moram da kažem i iz unutrašnjosti Srbije, kad je bilo najgore. U jednom trenutku je bilo... A kad je bilo najgore? Ovako, znači to je bio januar, mart 2021. godine i avgust, decembar također 2021. godine. Tada smo imali, znači negde, imali smo, znači imamo 930 ljudi, 30. marta 2021. godine ja sam prijavila 937 bolesnika i praktično toliko i zdravstvenih radnika. Znači pod onim krovom Batajnice je bilo nas 2000 u jednom trenutku. Ja sam oba ta talasa imala koronu i sad treći put. Pitala sam vas, jel znate još nekoga koji imao koronu tri puta osim mene? Vi ste rekli da ima slučajeva. Treća je najlakša, to odmah moram da kažem za sada, ali sad ja znam što da radim. Sad se odmah ide meri se dedime da se ne bih ponovo borila sa fraksiparinom i ostalim stvarima koje se vuku kao posljedica. Koga pamtite da je najduže bio na respiratoru da se izvukao? Pa sad to je teško pitanje, mi imamo dosta pacijenata koji su bili. Koliko su ljudi bili na respiratorima? Nedeljama? Znam slučajeve da budu nedeljama i da prežive. Imali smo, evo sad skoro, pre dva meseca, jednu mladu ženu, oko 40 i neka godina. Posle dugo vremena smo primili pacijenta koji je imao tipičnu upalu pluća za COVID, nešto što nismo videli mesecima, praktično od nekog proleća 2022. godine. I nju smo eto uspeli, da tako kažem, da spasemo i da ode zdrava iz Batajnice. A bila je neki 20, možda i više dana na mehaničkoj ventilaciji. 20 i više dana, to je jako dugo. Onda se sve uči iz početka. 79. godište. To je baš mlada osoba. Novak Đoković je u Australiji. Svi smo pratili, valjda ste i vi koliko ste imali vremena tu njegovu prošlogodišnju. Sad ne možemo da kažemo da je antivakser, ali otprilike se provuklo to da on nije hteo da se vakciniše. Australijanci nisu hteli da ga puste, samo da podsjetimo šta se zapravo desilo. Eto, njega i dalje nevakcinisanog ove godine ulazi u Australiju. Umeđu vremenu, Kinezi najavljuju da je moguće da se pojavi neki super soj. Jeste pratili to? Pa jesmo. Šta je to sad? Pa da vam kažem, to je najverovatnije pod varijanta Omikrona. Prema ovim našim saznanjima, koleginica ja i prema ovoj dostupnoj literaturi i izveštavanjima kroz medije. Znate šta, ne treba da se sad sa tim, jeste od Kine, sve to pošlo i tako dalje, zahvaćen čitav svet, ali trebamo da imamo na umu da su Kinezi, znači sve ove prethodne dve godine bili u rigoroznim, znači merama, da su bili u maksimalnoj izolaciji, karantinu, tako dalje, tako dalje. Videli ste da su se ljudi kažnjavali kao da je bio policijski čas. Dronovima su ih kontrolizali. Dve godine, što sa jedne strane nije dobro, zato što se nisu dovoljno prokužili virusom, kao što smo se svim, evo vi kažete, bili ste bolesni tri puta, nas dve jednom da znamo, a možda i više od jednog puta, znači da mora, apsolutno postoji neki kolektivni imunitet, mislim. Jesu tu Kinezi pogrešili? Pa ja bih rekla da jesu, čim su sad juče rekli na vestima, sam slušala, će sad jedan put ili u mesec ili tri meseca da daju izveštaj o COVID-u, mislim, verovatno i ekonomski i politički i tako dalje. Oni su mnogoljudnija zemlja, najveći turistički dobit ide upravo tih Kineza, njihova putovanja i sve to. Tako da ja mislim, ono, bolje pustiti virus da se narod prokuži koliko može sa njim, da bi se stekle normalne odbrane sposobnosti organizma i da bi se čovek tako dalje išao kroz život. Prosto je nemoguće da budemo zatvoreni, izolovani i tako dalje. Da. A to znači da će virus tako da slabi. Koji je trenutak, Aleksandra, bio najteži za vas lično? Je li bilo situacije u kojoj niste danima videli dete, roditelje, partnera? Je li bilo nekog ličnog plana, možda za usavršavanje, za putovanje koji se nije ostvario zbog korona? Ja sam roditelje jako slabo viđala u toku ove pandemije, da sam se plašila da ako sam slučajno ja inficirana, da ne prenesem njima. Jesu u Beogradu? Jesu, jesu. I kako ste izbjegavali te viđanja? Ređe sam ih viđala i viđali smo se pod maskama. Znači, N95 svi stavimo i tako smo. To je to od naše porodice. Da, to je tako bilo. A jeste imali neke planove za te dve godine? Neke lične, profesionalne planove, kao je sad je trebalo da uradim ovo, ali nisam zbog korone. Pa, kako bih rekla, nisam ja to tako doživljavala. Meni je prosto korona ispala da je to nešto čemu se mi moramo posvetiti, nešto što moramo raditi, jer to je u suštini opis mog posla je upravo infektivne bolesti i lečenje takvih bolesnika.
Da nije bilo korone, koje biste pacijente lečili? Sto hepatitis? Pa, lečili pacijente sa hepatitisom. Mislim, oni su se i dalje lečili sve ovo vreme. Sa HIV infekcijom, zatim različite zoonoze. Ni to nije bilo lako, a kamoli sad ovo? Pa nije. Infekcije tetanovnog sistema, nejasna febrilna stanja, mononukleoze. Nemojte više. Podsjetit ćete nas da postoje još neke bolesti osim korone. Pošto ste vi, Tatjana, pulmolog, ovo što se desilo u Pirotu i okolini, taj amonijak, jeste se bavili time ranije pre ovog akcidenta, šta amonijak može da uradi našim plućima? Jeste to trajna oštećenja? Ako je neko i udahnuo u Pirotu amonijak, hoće li pluća to da iščiste ili ostaju trajne posledice? Hoće, samo zavisi sve od koncentracije tih partikula, odnosno tih aerosola koji su udahnuti da se ne nastanu neka trajna oštećenja. A može da bude i trajnih oštećenja? Pa mogu da budu trajna oštećenja, ta oštećenja trajna mogu da budu i tako, mogu da budu i akutna, da rezultuju momentalnim smrtnim ishodom i tako dalje, da nastane takozvane alveolo-kapilarni blok, da nema razmene gasova na nivou alveolo-kapilarne membrane, odnosno ulaska kiselnika, odlaska ugljen dioksida. Amonijak to zablokira, jel? Kao i svi gasovi, tako je. Pa ništa, znači onda ljudima zna se kako da se pomogne akutno, znači kad je neko tako akutno trovanje bilo u pitanju, to su zbrinjavali obično kolege na Vojno-medicinskoj akademiji, a mi smo, znači, što se tiče te inhalacije, tih, što sam mogla do sad u moje praksi na pulmologiji da vidim u toku dežurstva na hitnom prijemu, zbrinjavali takve bolesnike, znači davali im kortikostride, davali im inhalacije da bi sprečili nastanak ARDS-a, znači akutnog respiratornog distres sindroma koji takve ljude može da dovede i na respirator. A je važi ono što smo učili u školi i dalje, da ako popijemo mleko, da će to da iščisti? Pa važi za neke, da. Znači imajte liter mleka u kući. Za neke alkalne agente, da. Dobro. Je li vi dišete na škrigi u posljednje vreme u Beogradu, kad smo već kod toga? Pa dišem. Ovo toplo vreme i saobraćaj i sve što imamo nije nam baš... Ne prijami. Ne prijami. Ne, jel? Ne prijami. Šta radite onda? Pa ništa. Šta je neki trenutni... Jel može maska protiv korone da pomogne i protiv tih čestica? Apsolutno. Apsolutno, da se smanji ako može izlazak vani u to vreme, znači aerozagađenje. Ja imam tu nesreću da živim u najnižem delu grada, odnosno Dorćolu, u centru grada. Komšini. Tako da jeste. Da razmotrimo mi da se selimo polako, ja da vam kažem. Pa ja bih volela. Da, jeste primetili recimo, niko o tome ne priča, ali ako iznesete veš napolje da se osuši, kod nas makar na Dorćolu, pa ga onda posle par sati ili posle jedan dan unesete, mnogo je prljaviji nego kad ste ga, to je prosto garež na njemu i već postaje ozbiljan problem. Dobro. Aleksandra, šta ćete sada raditi? Mislim, jel se zatvara COVID bolnica Batajnica? Kakav je plan? Pa, sada su, da kažem, sada COVID postaje jedna obična prehlada, odnosno dolazi da bude kao što je grip. Dobro. Dostupne su vakcine. Imamo sad uključi bivalentno. Jeste, znači vakcine su apsolutno dostupne. I ono što je isto također značajno, imamo i antivirusne lekove koje su specifične za COVID, znači dva oralna i jedan za intravensku primjenu. Značajno je da se pacijenti u toku, znači na početku bolesti, javljaju lekaru, odnosno ovi lekovi se primenjuju prvih 5 dana od početka tegoba. Tako da će COVID postati nešto, odnosno postoje već nešto sa čim ćemo mi prosto morati da živimo. I što ćemo i dalje, znači, imati obolje od COVID-a, ali to više neće biti masovno kao što je bilo, niti će te kliničke slike biti tako teške. I pošto smo pročitali negde najave nezvanične duše da bi možda mogla da bude bolnica Batajnica upravo bolnica za palijativno zbrinjavanje najtežih pacijenata, to do sad nismo imali kao posebnu kliniku, a preko je potrebno. Jeste uvidjeli da je to ono što je najsličnije vašem dosadašnjem radu? Pa da vam kažem, mi smo, znači ja se najuže bavim i onkologijom, znači jedina zemlja u okruženju, pazite, i Albanija i Rumunija imaju hospise, znači da to su bolnice koje treba da omoguće dostojanstven kraj bolesnicima koji imaju terminalne maligne bolesti. Svakako to je, pozdravljam tu ideju koju je predložila ministarka Grujičić, ona je imala, obišla u dva navrata našu bolnicu, upoznala se sa našim smeštenim i tehničkim kapacitetima i mogućnostima.
Znate, jedan deo naše bolnice raspolaže velikim prostorijama, velikim sobama sa 11-17 kreveta i tu bi vjerojatno bilo teže napraviti palijaciju, ali drugi deo ove naše bolnice ima sobe koje su manje, prikladnije za tu vrstu namene. Vjerojatno bi se možda neki manji građevinski radovi u smislu pregradnje zidova ili nekih gipsanih ploča bilo bi izvodljivo i svakako da to bi bilo jako lepo, ne samo bolnica u Batajnici, već i u bolnica tako i u Kruševcu i u Novom Sadu za takve pacijente da stvarno da bude namenjeno u tu svrhu. Je li bilo mnogo poziva za intervencije? Da neko nečiji leži u Batajnici, da obratite posebnu pažnju? Bilo je i toga, ali ono tačno kako su kretali talasi, to se moglo vidjeti po našim telefonima, da naši prijatelji, poznanici nam šalju poruke, traže savet, mole nekada i za pomoć. Prosto mi smo po pozivima na telefonu videli kada dolazi do novog talasa i kada raste broj zivitira. Čim krenu da vas zovu? Mi smo vas jednom zvali, za Velju Pavlovića, i pričali smo vam i dali, ja sam vam poslala poruku i dala vam sve podatke, vi ste rekli znamo. Užasno težak trenutak za nas, zato što je on već bio dugo i teško bolestan i onda je ta vaša borba koja je trajala danima nama bila onako jedina nada. Nažalost, izgubili smo ga u februaru ove 2022. godine. Izvinjavamo se što sam vam poslala poruku, nama je to bilo važno da vi znate, ali jeste pravila ikad razlika među pacijentima? Svedočili su ljudi iz vaše i iz drugih bolnica da tamo leže ljudi pod respiratorima, da vama više ime i ličnost ništa ne znači. Ne, nije tačno. Znači, borili smo se, verujte. Ne znači u pozitivnom smislu, mislim da su vam isti svi. Tako da nisam možda razumela vaše pitanje. Tako je, svi su isti, znate, svako ima nekoga, mislim, pođimo i od sebe i da se i nas dve razbolimo, pa ćemo da tražimo nekoga, neku vezu. To ljudima mnogo znači s druge strane, ne znam da li ste svesni toga. Pa jeste. Izvinjenje, zaista, ali nama to znači. Jedna reč uteče. Moj telefon je javno dobro, ja mislim da nema niko u Srbiji ko nema moj broj telefona i stvarno me svi non stop zovu i što kaže koleginica, nekad sam u jednom danu po tri puta punim telefon, dođem kući sa praznim telefonom pa ga punim, pa tako pričam sa punjača, znači bez telefona se ne odvajam i ne znam stvarno zbog tih kontakata i svega šta bi se... A jeste na odmor? Jeste bile na odmoru? Pa jesmo, ali ne onoliko koliko... Bi bilo normalno, ja. Koliko bi koristili da nije bilo pandemije. Tačno da imate koliko? Po 100 dana godišnjeg odmora? Preko 100 dana. Preko 100 dana. 2021. druga i 2023. Da iskoristite to. Želim vam stvarno mnogo bolju godinu da se vratite, jer vi ste i naučnice, dakle vi se bavite i naukom i na duge staze ste nam potrebni. Želim vam mirnu godinu i mirne godine i mnogo hvala za sve što ste uradili. Vama hvala na pozivu. Ovo je ništa. Ovo je razgovor i moguće da vam kažemo lično hvala je zaista ništa odnosno na ono što ste vi radili. Iz COVID bolnice Batajnica dr. Tatjana Adžić-Vukičević direktorka i dr. Aleksandar Radovanović-Spurnić pomoćnica direktorke. Ja stalno gledam da slučajno nešto ne pogrešim u njihovim imenima i prezimenima, a ne znam da li razmišljamo o tome koliko smo pogrešili, što je svako od nas u ovom bio doktor i svako je imao stav da li treba da se vakcinišemo, da li lekari dobro rade, znaju li uopšte oni o šta rade. Posle ovog razgovora, jer shvatate kakve smo gluposti sve izgovarali, nosite te maske, bar u autobusima, za početak da ne završimo ponovo kod njih.